U emisiji KCN Zapevaj obećao i svoje obećanje ispunio Edo Malić sa nama večeras. U emisiji KCN Rekruts predstavlja. Edo, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Danijela, tebi, dobroveče svim gledateljima KCN televizije. Bogu hvala, ima nas mnogo, vidimo se svuda, što je jako bitno. Imaš velike pohvale kada je u pitanju pevanja uživo od mnogo ljudi, znači i ljudi koji su u našem poslu i ljudi koji samo vole da slušaju muziku, što je nekako i bitno, jel da, da su svi zadovoljni. Hvala puno, meni je velika čast što sam vaš gost i što KCN televizija ustupa prostor nama mladima talentima da dođemo do izražaja i da se predstavimo našoj publici. Toplo bih preporučio svim mojim mladim kolegama koji žele da se predstave da dođu u KCN produkciju. Uspjeh je zagarantovan. O, hvala ti, tim koji pobeđuju ne treba menjati, tako će i ostati. Znaš kako ja volim da kažem, da se iskreno nadam da će ovo biti saradnja, dugoročna saradnja na obostrano zadovoljstvo i na tvoju korist, znaš, da imaš to više posla, da mi kažemo gaže, jel tako, budu što veće, ti honorari. Za sve to je potreban marketing i potrebno je reklamiranje pesme. Ti imaš jednu lepu, kvalitetnu pesmu, ekranizovao si, uradio si jako lep spot i ti si neko ko je shvatio da mora da se pojavljuje u emisijama, bez obzira gde živiš, jel tako, da moraš da obiđeš sve TV stanice. Koliko je tebi to teško da uradiš i da uskladiš sa svim ostalim obavezama? Dolaziš na Mizirske. Pa, vrlo je bitna reklama u ovom našem poslu kojim se mi bavimo. Ja dolazim iz Irske, pa malo sam na toj relaciji Irska-Bosna, evo sad Srbija, uvezali smo taj sistem i nadam se da ćemo i dalje sarađivati i očekujem zaista pozitivnu saradnju. Šta bi bilo kad bi bilo? Šta će biti? Biće, jel tako? To je pesma koju redovno naši gledalci imaju priliku da vide na televiziji KCN 2 u 18:30, jel tako i da kažemo? Ja bih samo htio da naglasim pjesma Šta bi bilo kad bi bilo je moja prva pjesma koju sam uradio. I uradio sam to također i spot za tu pjesmu. Tekstopisac te pjesme je gospodin Željko Stanković. Muziku i aranžman su radili studio Obala u Tuzli, gospodin Peđa Hasić i Osman Suljkanović. A videospot za istu pjesmu je rađen u Dublinu u Irskoj i veoma sam zadovoljen produkcijom. Dakle, produkcija 3D CMP pod pečatom gospodina Jasmina Prnjavorca, direktora te produkcije, koga pozdravim ovom prilikom. I veoma sam zadovoljen i naravno pjesmu ćemo moći da gledamo na KCN televiziji. Kako si ovo sve lepo ispričao, još ništa nisi čitao, svaka ti čast. Dobar si zagovornik. Sad se ne vidimo neko vreme što se tiče gostovanja, ali tako dok se ne preseliš i ne stabilizuješ pa dolaziš ponovo kod nas. Da, ja sam upravo završio danas jednu pjesmu u studiju Južnog vjetra. Spot će se uraditi za par dana. Nadam se da ćemo i to malo promovisati i vidimo se uskoro. Ako Bog da. Dobrodošao. Hvala puno. Izvoli sada. Hvala.